Dobro jutro, dobro jutro Penelopice, dobro jutro Milomire. Klit. Do to lipki na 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 na. Ovdje ja ne znam, samo Česka prođe. Ovdje sve, došli smo kod sveća da oraspoložimo naš narod. Evo, kao što možete vidjeti, ispadala se letnja kiša, kao letnje kiše su prošle. Načinajeca, rekao, zavizam, a ružba načinajeca su lipki, z galubova ručika, načinajeca reka, no a družba načinajeca su lipki. I da pozdravimo naravno sve gledaoce i ovaj u studiju da vide kako izgledaju ove fenomenalne ruže. Evo, isključivo smo zbog ovih ruža došli, ovo su 25-majske ruže. Ne, danas nije 20, danas je 15, ja mislim maj, ali na 25. maju se nalaze ove ruže i fantastično ovaj, gledaju s golubova ručeka, načinajeca reka, no a družba načinajeca su lipki. S golubova ručeka, načinajeca reka, no a družba načinajeca su lipki. Pošto ovaj deo znam, onda njega otpevam, a onda dalje sad pričam. I za, o, naravno, da izvedete vaše lepše polovine, da prošetate ovom štrafom ovuda, mirišu ruže, odavno nisam čuo negde i osjetio da je neko rekao da mirišu ruže, a ja osjetio da mirišu ruže. Ove mirišu, to je ova posebna vrsta ruža. Dakle, naša Srbija ima divne resurse kada su u pitanju, kada je u pitanju priroda. Pozdrav za ministra. Golubova ručeka, načinajeca reka, no a družba načina... Družba počinje od osmeha, kažu. Studio Penelopice Milomire. Hvala najljepše, Marko. Goran Trivan, ministar za zaštitu životne sredine i nema lepšeg uvoda od ovoga. Dobro jutro. Dobro jutro. Tu su ruže, tu su pozdravi za vas. Dobro, ali najlepše ruže uspevaju tamo na najvećim đubrištima. Tako da možda i ono što ti otkriva... Da zamirišu. Da, miris, ko zna odakle izlazi. To su neke mutirane ruže, verujem. Da. Ali upravo je Marko kad kaže, odavno nisam zaista osjetio miris ruže. Imaju i ove koje ne mirišu, nažalost, u posljednje vreme, ali evo ove kod 25. maja mirišu. Ali glavno pitanje je po posljednjih meseci, da li nas NATO bombe ubijaju i posle 20 godina. Mnogo je teorije o siromašenom uranijumu, mnogo je oprečnih stavova, oprečnih mišljenja. Da li istinu znamo ili je još uvek skrivena? Mislim da će se otkrivati u narednom periodu zahvaljujući komisiji koja će biti formirana. Pa razume se, da nema suprotstavljenih teorija. Istina je samo jedna, to je da je osiromašeni uranijum tako zdrav da ga treba upražnjavati svaki dan. Dobro, evo imamo izjavu danas u novinama predsjednika parlamentarne skupštine NATO pakta. Paolo Ali, predsjednik parlamentarne skupštine, kaže grešili smo tokom NATO bombardovanja. Pojavljaju se takve izjave, međutim kod nas razni propagatori NATO kažu da nije bilo ovog osiromašenog, da to nije ni nezdravo, da je to korisno, da je to samo malo zađubrilo zemlju, da mi koristimo inače taj uran u okviru fosfata u veštačkim đubrevima i da od veštačkog đubreva mogu se prave i bombe, tako da ništa to nije strašno. Pa nije. Na kraju, ako ovako nastave ti ljudi koji se bave nečim tuđim PR-om ili marketingom, doćemo do toga da smo izgleda mi bombardovali Evropu. Tako da, eto, mi se spremamo da se branimo od toga kako smo mi to bombardovali Evropu, kako su se oni toliko razboleli od svih mogućih bolesti zbog naše agresije na njih i tako. Čudojedno se dešava u ovom modernom svetu. Ali istini za volju, dakle, nema dileme šta je uranijum osiromašeni, kakve posljedice izaziva, ali prošlo je dosta godina i to je ono što mi sad hoćemo da utvrdimo. Manje je sada tragova nego što je bilo pre 20 godina i malo smo mi šta učinili da utvrdimo nepobitno šta se dešavao. Pa nijedna vlast nije bila spremna da uđe u koštac sa ozbiljnim problemom koji nema veze s politikom. Ima veze sa zdravljem nacije. Posle 2000-te, posle 9. marta, to je bilo suprotno interesima pomirenja sa Zapadom i nisu hteli da otvaraju bolne rane. Tek sada o tome počinje da se govori. Maja Gojković najavila i parlamentarnu komisiju
tvoje ministarstvo želi stručnu istragu. Šta je zapravo utvrđeno? Jel se zna za sada, evo, za 20 godina? Pa moram da kažem i podsjetim da smo već 1999. godine, posle bombardovanja i 2000. A onda još par navrata iza toga. Država je vojska i tada kompetentne institucije, jer Srbija ima kompetentne ljude i institucije, je pozabavila se remedijacijom i dekontaminacijom zemljišta na koje znamo i regiona, u stvari da kažem teritorija, su bile u pitanju teritorija, ne regioni, dekontaminacijom tih teritorija i to je, taj posao je dosta temeljno obavljen po mom mišljenju. Glavni problem u čitavoj priči je bila dilema da li smo mi uspeli da znamo na kojim sve lokacijama je tačno bilo bombardovanje s siromašenim uranijumom. Ja mislim da je to obavljeno. I čak smo dobili od NATO pakta precizne karte, gde su ga. Da, jesmo, u to vreme. Ali ono što je veliki problem također za teritoriju čitave Srbije, to je da nisu istraživane posledice bombardovanja, to je jedno i to se sa godinama, zapravo sve se povećavalo sa godinama da je moguće da su posledice bombardovanja ostavile takve da ostavljaju trag po zdravlje ljudi i po prirodu, razume se. I podsjećam ponovo da, po mom mišljenju, najveća žrtva tog bombardovanja osiromašenim uranijom jesu građani na Kosovu i Metohiji. A da tamo se nije dogodilo ništa da se izvrši, da se donese politička odluka da se izvrši remedijacija i dekontaminacija površina i teritorija koje jesu bombardovane osiromašenim uranijom. I taj narod i ti građani tamo su apsolutno žrtva autistične politike koju vodi njihovo rukovodstvo. I u prilog tome je ona već poznata istraga koju je italijanski parlament obavio kao parlamentarna komisija i gde je utvrđeno da od nekoliko hiljada italijanskih vojnika koji su oboleli, a pretpostavlja se zbog toga što su boravili kao vojnici KFOR-a na Kosovo i Metohiji u zonama koje su bile gađane osiromašenim uranijom, da je 300 tih vojnika umrlo od posledica kancerogenih. Njihove porodice su tužile i italijansku državu i NATO, pa i dobili su odštetu, ali oni su prvi put saznali za osiromašeni uranijum kad su videli kako su obezbeđeni američki vojnici u mirovnim misijama, koji imaju specijalne uniforme, zaštitu, a da oni to nisu imali i na osnovu toga su tužni. Tako je, između ostalog i to. Ali povećanje, toliko veliko povećanje i nenormalno povećanje, moram tu reći da potrebim broja obolelih među italijanskim vojnicima, je bilo alarm za sve te ljudi i porodice. Da se sve to ispita. Evo, Društvo Srbije za borbu protiv raka prenelo je da između 2000. i 2010. u Srbiji je zabeleženo 15.000 dodatnih, pod znacima navoda, oboljenja od raka u odnosu na broj koji je očekivan na osnovu dotadašnjih statistika, kao i da su dodatna oboljenja odnela 10.000 žrtava. Zašto se neki oglušuju na ovako neke informacije? Zašto okreću leđa statistici? Zašto ignorišu statistiku koja je istinita? Pa možemo da spekulišemo samo o tome. S jedne strane, u prirodi čoveka je da beži od negativnih informacija i loših informacija. A s druge strane, to je naravno pitanje političkog interesa. Sve se uvek na kraju ipak svede na politiku. Zašto relativizovati nešto što je sasvim očigledno i šta su čiji interesi u celoj toj priči? To će vreme pokazati ponovo. U Srbiji nije ništa novo da se tačno pokaže ko, kako narod kaže, duva u čiju tikvu, ali to ne sme da bude pitanje politike, stvarno to stoti put govorim. To je pitanje zdravlja naše nacije, naše dece pre svega. Mi ne možemo da vratimo točak unazad da ljudi koji su oboleli sad smeste izlečimo, ali možemo da utvrdimo zašto je to tako. Imamo li mi tačan podatak koliko je sada više obolelih od raka nego što je bilo pre na to? Evo, ovo su procene. Evo, ovo su neki podaci, ovo što smo sada rekli. To je statistika. Tako je. Naše medicinske službe i naše medicinske ustanove se bave time. Oni imaju svoje statistike kada je to u pitanju. Ali oni koji su nam poverljivi kažu pa ne bi Evropa od nas uzimala zdravu hranu da je stvarno to štetno gađanje osiromašenim uranijom. Mi smo se ranije hvalili da eto Srbija treba da bude izvoznik zdrave hrane jer eto naša prednost je što smo zaostali. A to ona ista Evropa što nam prodaje manje kvalitetne proizvode nego sebi tamo. Pa da, videli smo i šampone i razne kreme. To je uopšte različito od onoga što je
se kupuje u zapadnim prodavnicama. Ma imamo mnogo činjenica. A to nije samo za nas, nego za sve ove siromašnije zemlje. Tako je, nismo mi tu izuzetak. Dakle, to je... Znači, samo etiketa ista. Tako je, tako. A sadržaj je potpuno različit. Pa piše i na etiketama u nekoliko neka razlika u tome, samo što to kod nas niko ne čita. Onda kad počnemo da čitamo to i uporedite sa njihovim proizvodima, onda stvarno počnete da shvatite da smo mi građani druge kategorije u Evropi. Ne pričamo o Evropskoj uniji, nego o Evropi. Kad uzmemo kozmetiku kupljenu u Evropi, šampone, kad uzmemo čak nešto za hranu, to je potpuno različno. Pobunile su se neke zemlje Evropske unije i digle su veliku... Znači što u Slovačka i neke druge zemlje. Tako je, centralno evropske države i... Tu je velika gužva ispala oko toga i sada pokušavaju da ti veliki proizvođači ne pokušavaju, moraju da svoje proizvode, kvalitet proizvoda prilagode tom univerzalnom kvalitetu najvišem koji imaju i tako dalje. Ali to je sporedna priča, to je pitanje tretmana. Ne samo nas, nismo mi tu nikakav izuzetak. Dakle, Srbija i Srbi često misle da smo mi nekakav izuzetak u svemu tome. Da je to sve zavera neka pozicija. Pa jeste zavera, dakle ja ne bežim od toga da postoji, evo imamo dokaze sad ovakvih stvari, ali nismo samo mi u tom košu. Dakle, ima i drugih zemalja, drugih naroda koji su u istoj situaciji, samo što ili ne znaju da je to tako ili čute o tome, jer smo mi na udaru već, da kažem, 30 godina, zapravo mnogo više, jer politika na Balkanu, i otud Balkan jeste postao kao termin, jedan pežorativni termin, zato što se velike sile mešaju to što mi ovde radimo na Balkanu i nikako da nas puste da se izmirimo kao ljudi i da živimo normalno i srećno, zato što je stalno nekome potrebno da ima žarište koje može da kontroliše, a koga danas da kontroliše. Pa danas je to pitanje kontrole Evrope. Dakle, neko želi danas da svojim činjenjem ili nečinjenjem kontroliše i Evropu koja postaje organizovana, velika, moćna, ekonomski, ovako i onako. Ali sve to nije razlog da se beže od istine i onoga što se desilo. I ja ne vidim potrebu da bilo koja administracija koja je učestvovala u bombardovanju beže od toga. To su bile administracije koje su donele pogrešne političke odluke. Posledice sada trpimo, a nove administracije tih zemalja treba da pomognu da mi izvršimo ovo istraživanje i da utvrdimo šta se desilo i da pomognu da lečimo svoje ljude. To bi bio jedan jako lep gest tih zemalja da prevaziđemo sporove koje smo imali u prošlosti i da pomognu, zato što su ekonomski moćnije i čak i medicinski možda moćni od nas da zalečimo rane i da budućnost... A je li ima bilo kakva donacija iz Evrope za to? Ne, još ne za sada. Pa nije isključeno... Jel možete konkurisati, evo, vi ste nam uradili to i to, pomognite nam da lečimo ljude, da otvorimo posledice. Je li bilo takvih? Mogli bismo, ne, još ne. Evo, ovo je prvi put da je... Evo, 20 godina je prošlo i ništa o tom. Gospod Marić, ovo je prvi put da neko javno, da je meni poznato, govori. Ja sam sebi dao zadatak da na ovaj način i politiku naše zemlje vodimo. Naša politika je izuzetno miroljubiva. I ne znam, i Vučić i Dačić to i sve snage pokušavaju da stave na kolosek, da se shvati da mi nemamo nikakve ambicije da drmamo po regionu. Naprotiv, mi imamo potrebe da širimo mir, jer to jeste najveći interes ne samo Srbije, nego svih zemalja oko nas. I sad ja evo prvi put kažem, i nisam čuo da pre toga neko govorilo, mi jesmo pričali o tome na ovaj način, evo da kada uđemo u to istraživanje, objasnimo svim zemljama koje su učestvuju u tome da treba da nam pomogu. Dakle, prošlost je prošlost i mi nju ne možemo promeniti, ali možemo da menjamo sadašnjost i budućnost. I bez ikakvih zaziranja i bez ikakvih kompleksa, mi hoćemo da im predložimo da sutra pomogu. Srbija kao atomska i bilo kakva deponija je opasnost ne samo za sebe, nego i za Evropu. Razume se. Ali onda oni kažu, pa veće su posledice toga što ste sami uradili sa životnom okolinom. Evo, ti si prvi ulazio u te fabričke krugove zatvorenih fabrika, otvarao si taj uskladišteni opasan otpad. Mi ne znamo, mi znamo da su te fabrike zatvorene, da su radnici isterani, da nema plata, da su to lanci i katanci. I dugo niko nije ni ulazio u te fabrike, ni oni koji su ih kupili, ni država koja je nominalni vlasnik nekih od čuvenih srpskih brendova i sad opasno je bilo i ući tamo. Pa ne, doživljam je to tako da je bilo opasno. Ali ti si ušao u 2-3 fabrike, ukazao si kakva je to mogućnost katastrofe i onda su te neko verovatno zaustavio i sad si prestao da ideš. Pa nismo zaustavljeni. Mi se bavimo time, ima tu mora različitih informacija, neke su tačne. Dobro, ali to je veliko uznemiranje javnosti. Pa jeste, to jeste cilj. Evo, ljudi žive pored tih zatvorenih fabrika i prave se da ne žive pored tempirane bombe.
pored nečega što širi za... Što nemaju drugu opciju, onda im je lakše da... Osjeća se negde kako zaudara ta naša propast koja je... Pa ne bih ga uopšte, ali ne možete kada država, vi ne možete od građana očekivati da na temeljan i efikasan način se bore protiv takve stvari ako država to ne radi. Država i postoji zbog toga, ali treba se vraćamo sad u antičko ili bilo koje drugo vreme gde je postojala organizovana država. Onog trenutka kad država zažmori, ili još gore, kad država postane generator takvih događaja, dakle, nebrige opšte od privatizacije. Privatizacija jeste paradigma potpuno nebrige, zato što u tim preduzećima, osim što postoje ljudi koji žive od toga, istovremeno imate taj istorijski otpad koji često je veoma opasan. Dakle, sve ovo što se dogodilo je slika i prilika potpune nebrige o sopstvenoj zemlji. A je država traži od tih investitora, tih ljudi koji su privatizovali te fabrike, da to svoje đubre počiste za sobom? Ne. Ko će da počisti đubre za njim? Po zakonu o privatizaciji država je dužna da taj istorijski otpad, dakle ono sve što je nastalo pre privatizacije se pobrine o tome. Jer je očigledno bilo da je to neko smatrao dobrim rešenjem. Možemo da spekulišemo o tome i mi sad ulazimo polako u čitavu tu priču. Otvarajući ovo pitanje, ja u stvari podižem temu u javnosti i govorim da mi kao država imamo velike obaveze da to rešavamo, da nemamo dovoljno para da to radimo, ali imamo, pravimo plan kojim ćemo redom to da radimo i kako koja sad firma bude privatizovana. Recimo, evo, najnovije je bilo Magnohrom Kraljevo u delovima, mi sad ulazimo tamo i u neke druge fabrike ćemo ući i obezbeđivat ćemo novci iz budžeta. Dakle, radit ćemo to temeljno, ali mora da postoji plan koji do sad nije postao da se to radi i lično mislim da će to dati rezultate u vremenu koje pred nama, jer ćemo povećavati sredstva koja se izdvajamo. Mnogi strani investitori koji dolaze u Srbiju, a mi prizivamo strane investicije, nudimo i pomoć za svako radno mesto, 5-10 hiljada evra, oni kažu bolje nam je da napravimo greenfield investiciju na livadi nego da se ugrađujemo u to srpsko đubre koje nije čišćeno ko zna od kad. Lako ćemo mi napraviti fabričke hale, ali ko da skloni taj otpad koji nije sklanjan decenijama? Lakše, sigurno. Čekaj, izbjegavaju oni da uđu pa u te naše... Pa ne, izbjegavaju, to je sad pitanje isključivo ekonomske koristi, ali znate, ako upravo ste utoliko što... Lakše im je da prave novu fabriku. Ako nam dolaze firme koje su sa zapada, kod njih na zapadu vladaju standardi ekološki koji su već ugrađeni u njihove poslovne politike. I oni su ljudi svesni toga šta sve to može da donese i koje probleme može da donese, tako da delom svakako izbjegavaju to. A kada ne izbjegavaju, kada uđu u tako nešto, onda nam je mnogo lakše da komuniciramo sa njima, jer oni razumeju da to treba da se uradi i negde na izvestan način mi je lakše da tu saradnju imamo sa firmama koje dolaze sa zapada nego sa našim investitorima. Jeste, kod nas tek treba da se digne ta svest potpuno tome i radimo na tome. Ne ide to loše, nije loše, ali negde se stalno sudaramo sa objektivno nedostatkom novca. I još uvijek delom nerazumevanja. Ali evo, tokom ovih 20 godina ili tokom 90-ih dok su trajali ratovi, sankcije, ljudi su govorili da za ekologiju nema para. I da ekologija je bila poslednja, mislit ćemo o tome kad bude para. I zato smo mi sada u situaciji da posledice ne samo 20 godina, nego možda i još 30 godina... Više, da, sigurno, 40. 40 godina su pred nama i ne znamo kako se s tim suoči. Pa kao i ostali... Sad je to neuporedivo skuplje. Pa skuplje je. Nego da smo na vreme uklanjali taj otpad. Pa nije bilo svesti o tome. Nije bilo svesti o tome, niti je bilo navika. Ali prolazimo mi isto ono što su sve zemlje zapravo prošle. I ove manje i više razvijene. I sad je samo vic u tome da mi skapiramo kako ćemo da preskočimo neke tehnologije, kako ćemo da preskočimo neke faze koje je moguće preskočiti na temelju tuđih iskustava i to će se desiti sigurno, mi ćemo preskočiti 100%. Eto, već pričate o tome da li imamo svest ili nemamo o nečemu. Da se vratimo onom događaju od 1. maja i košutnjaku, onim momcima koji su isekli drvo, šta se desilo s tim slučajem? Jesu uvaćeni? Jesu identifikovani. I šta kažu? Obavljeni su razgovori. Pa nema pravdanja, mislim, ne želim da iznosim sad detalje iz svega toga, istraga je formalno u toku i bitno je da... Ne, ne, oni to nisu radili tajno, oni su to slikali, oni su to radili da bi se pohvalili. Nisu bili svesni, očigledno, u tom trenutku. Tako je, slažem se sa vama. Očigledno je jasno kao dan da oni uopšte nisu bili svesni da to nije lepo,
u najmanju ruku, da ne koristim sad neke ružne reči, ali je dobro što se rasvjetljava. Oni su mislili da su mangupi, oni su mislili da prkose u običajenom načinu ponašanja. Jeste, samo, evo, pričali smo ovde pre 8-9 meseci na ove teme i započinjali smo ovu priču o ovome. I pogledajte što se desilo za 10 meseci našeg zajedničkog rada na ovim pitanjima. Kako se to promenio? Evo, svest se, percepcija, to je strana reč, prijem tih informacija se promeni u javnosti. Uspjeli smo da kod građana izazovemo neku vrstu, ja volim da kažem, empatije prema životnoj sredini. Pre godinu dana i do pre godinu dana se dešavalo sve to isto. Ja vam kažem jer znam. Ali evo, nakon ovih 10 meseci, koliko mi pokušamo zajedno sa čitavim društvom da radimo, promenila se ta svest o tome šta se sme i šta se ne sme. I onog momenta kad se to pojavilo na mreži, videli ste kakva je bila reakcija. Dakle, ja sam negde među poslednjima reagovao dok sam saznao informaciju. Najdraže mi je bilo što su građani reagovali, što su se mreže usijale od komentara koji su rekli šta je ovim momcima, o čemu se tu radi, zašto to radi. Ali građani su reagovali isto na informaciju koja nije istinita. Goran Vesić je bio kod nas u jutarnjem programu da demantuje onu priču o seči hrasta koji nije hrast, već platan na Vračaru i onda nam je ispričan koji nije ni u planu da se seče. Nije ni u planu da se seče, ali dobro je to. Zato što taj povišeni stepen temperature kad je u pitanju samo jedno drvo, to se desilo na Košutnjaku, to se desilo sad i na Vračaru. Ja sam jako zadovoljan. Tema je podignuta, ljudi se osjećaju odgovornijim da i sami reaguju na takve stvari. I u mnogome je olakšano i sad evo odgovora svima zašto treba da postoji ministarstvo, zašto treba da postoji sekretarijati koji se bave time, zašto treba govoriti u medijima stalno o tome. I nije bitno ko govori o tome. Bitno je da ćemo na taj način vrlo brzo doći do promjena u vođenju politike kad je u pitanju ekologije i da više neće biti u jednom trenutku ni dopušteno da bilo ko, recimo, uzmite prosipa smeće tamo gde mu nije mesto, znate ono, divlja deponija. I to će doći na red u smislu da će građani sami početi da reaguju, samo da mi stvorimo u ministarstvu logistiku za takve stvari da možemo... Dobro, mi imamo situaciju da su uglavnom deponije u nacionalnim parkovima, u rajskim predelima. Ja, to mi je bolno pitanje. Čekaj, odloži đubre u nacionalnom parku. Ajmo to sledeći put. Dakle, imam ja još jedno bolno. U dečijim parkovima, znate one male kante za smeće gde treba otprilike papirić od žvake ili nešto, tu ljudi stavljaju smeće, kese koje donose. Mrzi ih da odu do kontejnera koji je 5 metara iza nego u parku. Gde im se deca igraju i njihova. Sve to proces. Ovo što sada radimo i danas i svaki put to što radimo očigledno ima rezultate. Daje rezultate. Vi ste kao mediji u kući sa svakom građaninu. Što više radimo na ovaj pristojan, lep i smislen način, sve će to više uzimati maha i ljudi će početi da se ponašaju pristojno. 90. godina, kad je dozvoljen višestranački sistem, pojavili se nekoliko zelenih stranaka, ne samo u Srbiji, nego svuda. I oni su bukvalno ismejane tada, jer su oni mislili, eto, to je za Nemačku, to je za neke razvijene zemlje, one mogu da budu toliko ekstravagantne. Kao nama ne postanemo naše đubre. Ne postanemo naše đubre. Kad smo navikli. Oni su smatrali da je to čak i strana agentura, to su ti razni zeleni pokreti. Sećamo se vi da su tako zvane zelene stranke, a pre toga te tako zvane nevladine organizacije. Kako smo to zvali? Nismo zvali. Alternativne, sećate se toga. Ne, to su prve alternativne. To su bile alternativne. One su stvarno smatrane agenturama. Pa svi mi koji smo se bavili ekologijom smo smatrani tako otprilike time. Sumnja lica. Jeste. Ali vreme je pokazalo ko je gde, vreme je pokazalo šta je važno i evo vreme pokazuje da životna sredina, makar i sa zakašnjenjem od 25-30 godina, koliko ja inače mislim da kasnimo za razvijenim zemljama Evrope, dolazi na dnevni red, odnosno dolazi u javnost. Pogledajte šta, evo sada imamo primere koje ste i vi pomenuli. Dobro je, ide nabolje i shvata se, ali peto koji prvi kukuruče, znate kako prođe obično. Ne, mi smo smatrali da ćemo na osnovu tog đubreta da se razvijamo, da će to sve da buja u Srbiji. Kako da ne. To je u jednom trenutku bilo naš glavni pelcer za sve i svašta. Ali evo, vidite sad, đubre, odnosno smeće, jeste postalo veliki biznis. Sad samo treba da ga sistematizujemo malo i da uradimo taj deo posla koji su svi već radili. Samo što je loše raspoređeno. Pa nije odlično raspoređeno, zato što ima svuda. Znači, to je sasvim u redu. Ali moramo se pozabaviti tim nepravilnim rasporedom koji treba da napravimo. Dobro, ali nisu ovako ruže porasle na osnovu? Pa nisu, ali začudili biste se kad biste videli šta sve postoji na ovim našim deponijama.
ali o tome možda nekom drugom prilikom. Drugom prilikom, hvala vam najviše na ovoj prilici i na razgovoru u našem jutarnjem programu. Kiša je bila neka napolju, najavili su i pljuskove i grmljavinu, da vidimo kako nas vreme očekuje toku dana.